Današnja preskonferencija Stranke pravde i pomirenja je pokazatelj da je kompletna islamska zajednica u službi jednog čoveka. Muamera Zukorlića ocenio je na konferenciji za novinare predsednik gradskog odbora Sandžačke demokratske partije za Novi Pazar, Husein Memić. On je rekao da je namera SDP-a da u ime svih muslimana ukaže na probleme u islamskoj zajednici. Danas smo imali priliku da vidimo saopštenje stranke SPP i zapravo u tom saopštenju smo mogli samo da konstatujemo da je islamska zajednica pod patronatom jedne porodice Zukorlić. Ne pada nam na pamet nama da branimo niti da napadamo islamsku zajednicu. To treba da čine ljudi unutar islamske zajednice. To treba da čine imami i uposlenici unutar islamske zajednice. Mi želimo da ukazujemo na sve devijacije i pogrešne stvari koje se dešavaju unutar islamske zajednice. To je naš emanet, to je nešto što u ime svih muslimana u Sandžaku, uopšte u Novom Pazaru, želimo da ukažemo na taj problem.